Doktor Branimir Nestorović je u izdanju emisije Hit Tweet govorio o vakcinaciji i istakao da ljudi koji su preležili virus korona ne treba ponovo da se vakcinišu. On je potom skrenuo pažnju i na najveće proizvođače vakcina i rekao da su za izradu Pfizerovih i Moderninih vakcina koriste neke potpuno nove tehnologije, da su Sputnik 5 i Oxfordska vakcina izrađene po proverenom metodu. Tu postoji još jedan problem, političke prirode. Vi se recimo vakcinišete ruskom vakcinom i sutra vam ne daju da uđete u zemlje Evropske unije. Jednostavno kažu, mi je ne priznajemo, rekao je Nestorović. Nestorović je naglasio i da će pandemija u jednom trenutku morati da se smiri. Ne postoji ni jedna pandemija koja je trajala više od 2 godine. Svaki virus se u jednom trenutku ugasi, rekao je poznati pulmolog.